kulturno-izdavačkog centra Srpska kuća iz Požarevca. To je bila Sanja. Sada je Mirjana Stefanović jeste učenica završnog razreda ekonomske škole Žuka Dinić u Leskovcu. Sebe opisuje kao osobu koja je zavisna od muzike, smeha i kafe. I također kao posljednja stvar koju bi ona navela jeste da sebe smatra osobom koja je sve svoje ljubavi uspela da pretoči u jedno, a to je da radi ono što voli i da voli ono što radi. Pisanjem se bavi još od osnovne škole i do sada je osvajala par značajnih nagrada za poeziju. Sada će oni pročitati svoja dela i pesme, pa učimo. Izvinjamo se zbog nekih malih tehničkih problema, ipak mi ovo radimo freestyle, bez probi, bez nekog posebnog spremanja, potpuno smo prirodni, došli smo se zabavimo i budemo pozitivni. U skladu sa tim uživajte, pročitat ću vam jednu moju pesmu, prvu nagrađenu, zove se Istinski sjaj, poslušajte. Čak i da znaš sve tajne sveta, i tada bi se našlo nešto što ti smeta. I da svaka bude tvoja para, sreća nećeš biti ako zato nemaš dara. Naći će se nešto što može da te razočara, ali ti niko i ništa ne može ako prave stvari držiš ispod kože. Na to udahni duboko i kaži hvala ti Bože. Znam da sada želiš da znaš o čemu se to radi. Šta je to što će te uvek držati u nadi? I reći ću ti, ništa nije strano, od uvijek je u tebi potpuno stvarno. Stvari koje svako ima, ali često pred njima zatvara oči, jer misli da ga to ka nekim važnim koči. Da bi dobio, moraš da daš. Da bi bio voljen, ti voli, lako je kad znaš. Čini drugima sve ono što bi sebi. Prema drugima budi ono što bi hteo da su prema tebi. Pokreni ovaj točak sreće, jer će uvek biti na tvojoj strani i kad je najpotrebniji, on će za tebe da se okreće. 3 neprolazne stvari, vera, ljubav i nada, nešto što tvoj život ne može da pokvari. Pročitat ću vam sada još jednu, zove se Bolje sutra. Mislim da nam je taj naslov više nego potrebno u vreme kad živimo sada gde smo svi smršnutog lica, svi smo negativni, uvek nam je neko drugi kriv, a tako malo je potrebno da budemo srećni, jednostavno. Bolje sutra. Hajde da ne želimo tuđe snove, da prizovemo sreću, da potražimo šanse nove, da već jednom setimo se Boga kako na radosno zove. Dosta je mržnje i rata, gde ubija brat brata, glupih ideologija, dosta nam je rata. Ne zanima me boja kože, manimo se gluposti, neka se jednom ljudi slože, jer se tada sve može. Da raj ne bude više bajka, da više nikada u ime Boga ne zaplače ni jedna majka. Da konačno probamo da se bavimo životom, nadom u sutra, izobiljem radosti, istinskom životnom lepotom. Da nam puno srce i čista savest uvek budu moto. Ne žmurimo pred tim da sve nas drži jedno mesto. Jedna planeta, jedno sunce koje ne ceni se često. Širom ruke podižem, sve vas beskreno volim. Mnogi smeju se i mrze me zbog toga, ali ne znaju šta čine, pa se za njih molim. Pogledajte sve srcem i mržnje više neće da vas brine. Disat ćete punim plućima jer u vašem životu svetlost će da sine. Ne budite sebični jer Bogu su smešne sve ljudske visine. Tu sam da vas pohranim, prijatelju, da s jutra probudimo volju, da pokušam da pokažem vam životnu sliku bolju. Sanjajte svoje snove, ali ne zaboravite da sanjate sa drugima, da uvek budete svesni gde ste i da živite sa ljudima, da baš zbog toga što ste ovde ponos osjećate u grudima. A sada naravno malo muzike, malo pozitivnih vibracija, uživam, Marko i Marija još jednom.